slušate Boška Obradovića, što je najobičniji idiot. Veću političku budalu i većeg prevaranta od Boška Obradovića ja nisam video. Boško Obradović je NATO plaćenik. Tu bih pre svega skrenuo pažnju na isticanje transparenata od strane predstavnika Dveri. Boško Obradović, takođe vrlo nedefinisan, nejasan, nerazumljiv, kontradiktoran sam sebi. Zato što mislimo da bolje zajednice država i naroda na svetu od Evropske unije nema. Te halucinacije o Evropi posle Evropske unije. Mi smo potrebni Evropi, Evropa je potrebna nama. Ja ne očekujem ništa više osim Vučića. Srbija je dobila najznačajniju političku snagu evroskepticizma i eurorealizma i Srpski pokret Dveri i ja kao predsednički kandidat Dveri donosim na srpsku političku scenu tu najmoderniju i najvažniju savremenu političku ideju u Evropi, ideju Evrope posle raspada Evropske unije. Zaokruži 7. Da živimo kao ljudi. Boško Obradović, srpski predsednik.